Asmin Durčić oglasio se putem društvene mreže Instagram. Bivši partner Aneli Ahmić i dečko Stanije Dobrović, Asmin Durčić, sklonio se sa društvenih mreža na određen vremenski period. Asmin je ipak sada odlučio da se velikim i krupnim koracima vrati na vrata društvenih mreža. Asmin je na Instagram profilu objavio status kojim je najavio veliko raskrinkavanje, a jasno je bilo da se radi o Aneli Ahmić, sa kojom je u vrlo lošim odnosima. Izgleda da je Asmina nateralo to što je u prethodnim danima dosta spominjao u realitiju, gde se isticalo da je on loš otac, da nije mislio na svoje dete Noru koju ima sa Aneli, a da je Janjoš bolji od njega i da vodi računa o njegovoj ćerki, kojoj je navodno slao novac tokom odsustva iz realitija. Moje neoglašavanje mesecima mnogima je dalo za pravo da odu predaleko. Sada sam tu, pa hajde da pričamo polako istinu, napisao je Asmin Durčić na Instagram profilu. Kakvi odroni, ja sam se spasila odrona, uopšte me više ne zanimaju. Ona je glupa, ja sam nju samlela kad je došla za novu godinu. Moja priča sa njom je bila top. Ćutala je na svaku moju rečenicu, nije imala šta da mi odgovori. Samo je došla sa lažima ovde, rekla je Aneli nedavno.